mali Marko. Halo, dobar dan, da li je to staklorezac? Jeste. Da li vi sečete? Sečemo. Meni bi trebalo da seče nešto malo, ali precizno. Aha, koliko? Pa ne može manje od 3 mm. Ne, ne, sad ću da vam objasnim. U pitanju je moja staklena kasica prasica. To moje i sestrena, mi tu sakupljamo novac, ali bih ja hteo sada da uzmem novaca da je ne razbijem, pa sam mislio da je donesem kod vas da je vi sečete, da ja to izvadim, pa da je posle ponovo spojim, zalepim. Znači, to je u nekom obliku, zatvoreno hermetički. Pa izgleda kao prase. Pa ne može to da seče, to može samo da se buši. Ali možete da izbušite jednu malo veću rupu da ja izvučem pare? Da, ali ta rupa će ostati tu i dalje. Pa dobro, i posle ćemo ponovo da vadimo. Da, ali uvek će rupa da bude tu. Ali ako napravite onaj mali čep, ja ću tu moći da vadim uvek kada sestra ne sazna. Ne može to sa staklom tako. I ne mogu baš da garantujem da neće pući, da se neće razletiti. Nisam baš siguran da... A koliko posto možete da garantujete? Pola-pola. Pola-pola? Da. Pa dobro, to je okej. Okay. To su dobre šanse. Da, rizično je. Mogu ja čak da garantujem 90% će proći, 10% da neće, ali eto i tih 10% nekad se desi. Da se nađemo na 15%. Dobro. Znate kako? Kako? Ja ću to da donesem kod vas, a ako slučajno pukne, da? Kupit ćemo novu i stavit ćemo novac u nju. Šta da radimo? Pa tako, ta jedino tako, da, šta nema tu šta. A šta ako probušite neku novčanicu? E pa to ne znam, to nemam, ja moram da zalivam vodom, ne bi ja to baš predložio. Uz osmeh, život dobro zvuči. Radio S. Prijatelj malog Marka na Radio S. C Vitana, za obične superheroje, vitaminka prilep.